Biljka neuglednih, ali zdravih plodova, to jest krtola. Poreklom iz Severne Amerike, nazivaju je još i jerusalimska artičoka. Divlji krompir ili čičoka. Dobrodošli na kanal Plodovi prirode. O samoj biljci i o lekovitosti pričali smo pre nekih godinu i po dana. Sada ćemo vam samo pokazati jedan od načina pripreme, a to je sušenje. Ipak samo nešto ukratko o biljci, ovo je jednogodišnja ili višegodišnja vrlo invazivna biljka. Najbolje je koristiti u svežem stanju jer termičkom obradom gubi deo svojih lekovitih svojstava. Od nje možete praviti salatu, pitu, čorbice, supe, čajeve. Pre svega ona je vrlo pogodna za ishranu dijabetičara, takođe pomaže pri mršavljenju. Jača koren kose, a interesantno je i to da, pošto je puna magnezijuma, predstavlja prirodan afrodizijak. Rekli smo da je ona najzdravija u sirovom stanju i da termički gubi deo svojih lekovitih svojstava. Ako želite ipak da uživate u ovim plodovima i u delu godine kada nemate svežu sirovu čičoku, možete je i termički obraditi i sačuvati. Od nje možete napraviti čips i možete napraviti brašno. Iako je termički obrađen, i taj čips je svakako zdraviji od čipsa koji kupujete u marketima. Pošto je čičoka puna neravnina u kojima se zadržava prljavština, nju je neophodno dobro oprati. Mi smo je prvo potopili u mlaku vodu i nekoliko puta tu vodu isprali. To jest isprali čičoku. Potom smo je isekli na komade, kao što vidite. Debljina komada ne deblja od recimo debljine grafitne olovke, a možete i tanje ukoliko želite da se lakše lome parčići. Tako isečene parčiće ponovo operite i tada ćete biti sigurni da je vaša čičoka sasvim čista. Koru ne treba ljuštiti jer ona faktički koru i nema. A ovo tamnije što vidite sa strane, to je jednostavno takva boja spoljašnjosti čičoke. Kada ste je oprali, stavite je na papirnati ubrus da upije vodu. A potom stavite u pleh, dakle naređajte. A na pleh pre toga možete, a ne morate, da stavite papir za pečenje, jer vi u stvari nećete peći čičoku, već ćete je sušiti i ona se neće zalepiti. Sušenje se vrši na temperaturi od 40 stepeni, 4 sata. Posle 2 sata, kao što evo ovde vidite, okrenete drugu stranu. Ovde, kao što vidite, imamo gotov čips, osušenu čičoku. I od kilograma, čisto da znate, dobijete nekih 150 do 200 grama, znači 15 do 20%, što i nije loš procenat iskorištenosti, to jest suve mase koju dobijete. Nju možete odmah tako servirati, a možete je i sušiti sa raznim, to jest dodatkom raznih začinskih biljaka. Možete je tako i sačuvati u tegli, na tamnom i prohladnom suvom mestu, na primjer u špajzu. A takođe, evo kao što mi ovde radimo, možete je samleti. Možete napraviti od nje brašno, a možete i sitnije komadiće, koje takođe možete koristiti i upotrebiti u iste svrhe kao što smo i naveli, kao dodatak jelima ili čuvati takođe u tegli, staklenoj tegli, na tamnom, hladnom i suvom mestu, dakle špajzu. Mi smo ovde napravili kombinaciju lomljenih plodova, to jest komadića, i brašna, koje ćemo koristiti i za grickanje, ali i za dodatak raznim jelima, gulašima, čorbicama, paprikašima itd. Nadamo se da vam se dopao ovaj naš predlog i naš video. Možda ste do sada već probali, a ako niste, probajte. Dobit ćete zdravu i ukusnu grickalicu. Pozdrav od Plodova prirode.